sveti čovek. Reč je Božja, budite sveti jer sam ja svet, Gospod Bog vaš. A sveti čovjek je onaj koji se izvršavajući zapovesti Božije priprema za blaženstvo Carstva Nebeskoga već ovde u ovom svetu. Blaženstvo to nije sreća. Sreća je stvar ovoga sveta koji ne zavisi od nas. Svi želimo da budemo srećni. Blaženstvo je u našim rukama. Može čovjek biti blažen i bolestan. Može biti blažen da je i u zatvoru. Može čak da bude blažen i kada ga povedu na giljotinu. Od njega zavisi to blaženstvo. U njegovim je rukama. Na taj način postaje sveti, izvršavajući zapovesti Božje koje nisu teške. I mi svoj život približavamo tom blaženstvu i Bogu i tu je rešenje. Nijedan rad ne ponižava. Kod Jevreja je bilo pravilo da mladić kad dostigne 12 godina postaje sin zakona i da dok je još dete nauči jedan zanat najmanje. Imajući u vidu tu zapovest datu preko Mojsija, Isus Hristos je u 12. godini, postavši sin zakona, naučio drvodeljski zanat, jer je njegov poočim Josif bio drvodelja i to je i njega naučio. Vidite, od svoje 12. do 30. godine bavio se drvodeljskim zanatom. Toga se nije libio ni stideo. Sveti apostol Pavle bio je mutavdžija. Od kozje dlake pravio asure, odnosno one prostirke i vreće. Govorio je, mogao bih kao i ostale apostole da me izdržava narod, ali kaže, ja to nisam učinio, nego su mene izdržavale ove moje ruke. Kad je danju propovedao, noću je radio, a kad je noću propovedao, danju je radio. Sveti Vasilije Veliki i sveti Grigorije Bogoslov, izvršivši akademiju u Atini i postavši monasi, nisu se ustručavali od fizičkog rada. Sveti Grigorije piše, još su mi na rukama tragovi kad smo čistili baštu od kamena. Tako i naš profesor Mihajlo Petrović na Filozofskom fakultetu, gde je predavao matematiku. Kad je bio u 6. razredu, naučio je ribarski zanat. Ne pecanje obično, nego sa onim mrežama. Kao profesor univerziteta, zajedno sa ribarima koji su od toga živeli, radio je taj posao. Znao je da kaže, kad radim intelektualno, odmaram se fizički. Kad radim fizički, odmaram se intelektualno. Dakle, ne treba se libiti nikakvog posla. I najprljaviji posao ne može da nas ponizi. Ponižava nas samo greh. Niko ne može da me ponizi. Čovjek biva zbog sujete veoma osjetljiv kad neko hoće da ga ponizi, ali je to bespredmetno. Čovjek ne treba da troši snagu na besmislenost. U svetu nema čovjeka koji mene može da ponizi. Može i da mi odseče glavu, a da me ponizi ne može. Jedino sam sebe mogu da ponizim. I sebi i drugima kažem. Mene može da ponižava kogod hoće, ali da me ponizi nema čoveka na ovom svetu, sem jednog, a to sam ja. Kad to zna, čovek ima stabilnost.